Oko 500 članova Udruženja slepih i slabovidih od sada će imati na raspolaganju dva tandem bicikla koji će im omogućiti da uz podršku pratilaca voze bicikl. Članica ovog udruženja Danijela Pejić ističe da će i njoj i drugim članovima mnogo značiti što će moći da budu fizički aktivniji. Svakako znači u velikoj meri jer i slepi i slabovidi vole da budu fizički aktivni. Ovo je jedan vid i zahvaljujemo se i fondaciji Trag i Goranu Gabriću koji je prepoznao naše udruženje i našu potrebu. Znači mnogo. Teže je, zapravo jeste teže voziti tandem biciklu, ali nadam se da vežbom ćemo sve uspeti, da uživa i ona u vožnji i svi naši članovi slepi i slabovidi. Neformalna grupa Biciklom do čistijeg vazduha sprovodi projekat Tandem Bike koji je podržan od strane fondacije Trag putem programa Aktivna zajednica. Cilj projekta je podizanje mobilnosti slepih i slabovidih osoba i njihovo aktivnije učešće u zajednici. Pored dva tandem bicikla, donatori su obezbedili i dodatna svetla, lance za zaključavanje i zaštitnu opremu. Suština ovog projekta jeste da se omogući i slepima i slabovidima da voze biciklu, što na prvi moment deluje teško ili skoro pa i nemoguće, ali evo upravo ove tandem bicikle su one koje to omogućavaju da ta slepa ili slabovida osoba sedi praktično pozadi, a napred sedi jedna osoba koja dobro vidi, znači da li su to neki njihovi pratioci ili prijatelji ili članovi porodice, i ona u suštini upravlja dok osoba pozadi isto aktivno učestvuje u samom procesu vožnje, time što okreće pedale, može da koči, može da menja brzine. Udruženje slepih i slabovidih trenutno broji 487 članova kojima će tandem bicikli biti dostupni za korišćenje.